Zdravo svima, dobrodošli u još jedan moj nedeljni video, još jedan recept. Mislim da je veoma lagan i pre svega brz, zaista. Gledam da, kao što znate, pokazujem jela koja se pre svega brzo pripremaju, pogotovo jel sad u ovo vrijeme kada su krenule baš onako ogromne vrućine. Ove pileće file kupila sam u komadu nekih 700 grama i prvo sam gledala da ga izrežem onako na tanje šnicle. U stvari tu uopšte vam nije bitno da li su šnicle, komadići, kako god želite, i ovo gledam da ga što tanje sečem da bi mi se što pre ispekao. Potom sam u tiranj sipala ulja i umeđu vremenu sam uključila dok sve ovo seckam. Također gledala sam da skinem svu onu suvišnu masnoću sa filea, da bi onako mi bilo, da kažem, čisto meso, znate, one bele delove, to volim da skinem, kažem, ne volim, eto, kad već mogu, jel, da ne jedemo to. Kao i kožu, u principu, uvek izbjegavam, i ako pečem krilce ili batake, uvek gledam da skinem, eto, tu kožu. Prvo sam samo ovako posolila svako parče i kada se ulje zagrijalo, ređala sam meso. Treba nekih 2-3 minuta sa svake strane, možda ni toliko, sve kažem opet zavisi koliko vam je tanko, pogledajte, meso mi se providi, tako da zaista tu nije bilo potrebno mnogo vremena. I onda sam preko posula, preko svakog parčeta u tiganju, samo s jedne strane, beli luk u granulama i malo origana. Znači to nisam radila sa obe strane, već samo sa jedne, eto da ima čisto još malo začina. Naravno, ukoliko vi to ne volite, ne morate da radite. Evo, pokazujem vam sad, okrenula sam samo da vidite kako izgleda ta druga strana. Kažem, okrenula sam je nekoliko puta, po 30 sekundi, minut, ne znam ni ja. Zaista je toliko brzo sve išlo i bilo gotovo, iz dve ture sam to ispekla. Ponovila ceo postupak sa belim lukom u granulama i origanom, i to je to za to vrijeme dok je ova posljedna tura se pekla. Drugi deo, koji je ponovo jel sa tikvicama, sam pripremila šta mi je sve potrebno. Tako da, recimo, ovo možete iz dva dijela da pravite ukoliko nemate vremena sve od jednom. Naravno, meso uvek prvo pripremite, pa onda ovaj drugi deo ostavite za kasnije. Pogledajte kako meso izgleda, mekano je kao duša. Evo ga drugi deo ručka, potrebne su dve tikvice, tri jaja, gris, so, bijelo brašno, prezla i susam. Naravno, gulila sam obe tikvice, prepolovila i onda ovako na tanje ploške, kriške, kako god da zovete, isekla. Nisam gledala ni da toliko budu tanki. I dobra stvar je što sada sve ovo posle ide u rirnu, tako da nemate više petljanja oko šporeta i ringli. Naravno, prvo sam stavila ovako ovu jednu vanglu s rupicama kao rešetka, posolila i ostavila par minuta da se odsedi, odnosno da pustite tikvice vodu, nekih 5-6 minuta. I za to vrijeme sam prvobitno uzela tri jaja, međutim posle mi je zahvalilo još jedno jaje, tako da ukupno za ovu količinu trebaju 4 jaja, da tako kažem. Znači, mutila sam sa malo soli, potom tri kašike prezle, ovako dve ove merice brašna, zatim jedna kašika griza i dve kašike susama. Naravno, ovo sve možete i veću količinu ili drugačije da rasporedite, ovo kažem šta sam ja lično koristila. I potom sam dodala još jednu kašiku slatke aleve paprike i to je sada spremno za poh. Na tepsiju sam stavila papir za pečenje, evo vidite, još malo sam protresla kada su tikvice pustile vodu, nije puno vode ni bilo. Tako da, ali moram da vam napomenem da ja to nisam mnogo ni solila, mi uglavnom jedemo nešto onako malo manje slano, pa možda zbog toga nije bilo ni puno vode. I onda pokujete na sljedeći način, možete kao što sam ja pokazala sada prvi primjer, jaja, brašno jaja, ili kako sam sve ostale odradila, ceo postupak je brašno jaja, naravno služila sam se viljuškom da se mnogo ne ulepim, jer zaista kad radite ovo rukom ulepi vam se sve za prste i nepotrebno
sav ovaj materijal, jel, zadržavam se na prstima umjesto na tikvicama kako bi trebalo. Tako da dalje naravno sve može da ide ubrzano, možete i u veću činiju da ovo sve stavite, odnosno u jednu činiju jaja, u drugu brašno, pa da po više tikvica umačete, jel, u smese. Mnogo je brže, mnogo je lakše, i uvijek kažem, eto kad snimam to malo sporije ide, ali ovo u principu zaista ide sve brzo. I evo vidite, već se bliži kraju kako ovo izgleda. U međuvremenu sam, kao što sam rekla, dodala još jedno jaje jer mi je jedno jaje zafalilo. Tako da to bi bilo to, jel, kad se odradi. I potom sam preko svake tikvice posula ovako samo kašičicom susam. Naravno ne morate ukoliko ne volite, ja uvek volim u svakoj varijanti ovaj susam, tako da posle toga kad se to završite, jel, kakav bi ovo recept bio da ne ide neki sir. Ja sam koristila parmezan, vi možete da koristite kačkavalj, ja kažem koristila sam iz čistog razloga parmezan jer drugog sira nisam imala u kući, jako me mrzlo da idem da kupim, ali kažem, jel, bilo bi možda još lepše sa kačkavaljem. I sve to idu zagrijanu rernu na 200 stepeni od 15 do 20 minuta, vidjet ćete kada ove tikvice porumene, gotove su. Ja ne mogu da vam opišem kakav je miris ovih pečenih tikvica kada su oni izašli iz rerne, bukvalno mi je cijela kuća mirisala. I evo na kraju kako izgleda, jel, kada sam ja to sve poslužila. Ja se nadam da ćete ovaj recept obavezno isprobati ukoliko već do sada niste. Da ćete mi pisati u komentarima, jel, kako se vama sve ovo čini. A mi se vidimo uskoro u nekom novom videu. A ja vas dotle sve puno ljubim.